A sada, dobroveče. Dobroveče. Oktobarska revolucija je u toku. Stvara se nova istorija tako što se starim datumima prilepljuju nova značenja. Tako je bilo 5. oktobra kad smo saznali mandatara, tako je i 20. oktobra kad saznajemo da će u vladu svi, svi, svi. Na dan oslobođenja Beograda pisac nove istorije venac polaže na pogrešnom mestu. Umesto na groblju oslobodilaca stigao je na avalu neznanom junaku iz Prvog svjetskog rata. On sigurno zna zašto. Mi ne znamo jer nam to novopečeni influencer sa terase Novog dvora na Instagramu nije rekao. Kreator nove istorije tamo kratkim storijima objavljuje rat mafiji. Mi ne znamo kojoj, da li staroj iz mandata prvog potpredsjednika vlade ili novoj iz mandata predsjednika. I kako država uopšte misli da oporezuje influencere. I da, u te nove trendove ide i to da u istom danu saznate sastav vlade i njen kraj. Kao u starom hitu, sve počinje tek, a ja mislim na kraj. Eto, tamo smo rešili i uvod i to kakav. Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, koleginica iz Newsmax Adrije, Jelena Obućina! Ćao, Jelena. Ćao, Kesiću. Dobrodošla. Hvala lepo. Iako se ovo tvoje dobroveče baš lepo primilo u narodu i što kaže predsjednik šeruje se, lajkuje se, jeli, zar ne misliš da na neki način spojluje ostatak vesti Newsmax Adrije? Da li si razmišljala možda da za kraj ostaviš neki zaključak pa umjesto dobroveča bude laku noć? Pa nisam, zato što ti znaš da na ovoj televiziji priču za laku noć već neko ima i zove se Mićko. Mićko, da. I ja se sa Mićkom ne bi šalila, tako da neka mene u ovom dobroveče delu komentara. Mislim da mi to ne ide loše. Komentara, sad bi ti rekao, jeza. Da, da, komentar nas seća na neka zlatna vremena 90-ih dnevnikovih dodataka i tih. Tako, i samim tim je to bilo jedan klizav teren i ozbiljan i opasan, ali odlična jedna forma koja ti dozvoljava sve. Znači, hoćeš lični stav? Može. Hoćeš redakcijski stav? Može. Hoćeš da budeš bezobrazan? Može. Hoćeš da budeš duhovit? Može, ako umeš. A mi, pošto ne umemo, i ti to već savršeno radiš, mi se trudimo da budemo ozbiljni. Eto, i ja mislim da to za sada onako ima odjeka. Ali mi se dopada, kažem ti, zato što čini mi se da ljudi dosta dobro reaguju. Ovaj jedan koji si ti pustio i recimo taj koji je išao sutradan su baš onako ozbiljno lepo se dobro što kaže predsjednik primili u narodu i šaruju se. I da rešimo dilemu i tračevi ogovaranja, ko ti piše uvode? Taj je odgovor u principu dosta dosadan. Ja moram sada da se nadovežem na ovo što smo pričali da ljudi komentarišu. Pa je bilo super komentar, kao ovo im piše Ljuba Živko. Zašto ova gospodja čita ono što piše Sloba Georgijev, to su ovi light? I ovi kao, zašto piše ono što je Šolak napisao? Priča, da. Ima fantastičnih. A zapravo, uvode pišem ja u danu kad ja radim. Naravno, oni su najbolji kad su proizvod jednog timskog promišljanja. Ali kako da ti kažem, pero je moje. Dotakla si se toga i uvodu, a to je i naša tema večeras. U ovom trenutku mi još uvijek ne znamo za koje ministre se odlučila premijerka Brnabić. Da se malo našalimo ipak. Ali Jelena, koliko je to uopšte bitno s obzirom na činjenicu da se neće baš mnogo naministrovati, prosto što reče predsjednik, ograničene su, mislim, vremenski? Pa ja mislim da to što Ana ima dilemu i što ta njena dilema dugo traje i što ona tako to promišlja, nije to bez veze. I da ti kažem, to se na te niže nivoje dosta ozbiljno prenosi. Evo, ja sam ove nedelje zvala neke ljude iz različitih stranaka i sad ja pitam, naprimjer, šta će da bude sa onim ministrom? Ali kažu, si ti normalna, bre, sad sreda. Znaš, gde je nedelja? Pa mi smo juče mislili da će da bude ovo, ali Ana će da se predomisli do nedelje. Do nedelje može da bude ko zna šta. Ali ja ne spadam u one ljude koji misle da to je nebitno, bez obzira što je to sad jedan kratak mandat. Ne mislim da je to nebitno iz razloga što su to ljudi koji raspoložu ozbiljnim budžetima. Tu se neki tenderi raspisuju, neke javne nabavke, neke... I sad oni se taman za godinu dana negdje priviknu, uhvate kako, kome, šta, Ana ih influencer zarotira. Nije prijatno, da. Pa da. Stresno je. Stresno, da. A ovo što Vučić radi sa tom objavom kraja pre nego što je i počelo, ja mislim da on samo prešao igricu. Da, on više ne zna, znači mi smo u tom, kako se to kaže sad,
rekao, redovni vanredni izbori, mi smo u tom stanju već od kako je počeo da vlada, tako da je on morao sad neku novu kategoriju dovede. Čisto da bi bilo zanimljivo. Kao, e, sad da znate i kad završava. Prešao igricu, ali neki nivo igrici se ponavljaju. Rat mafiji, recimo, započeo je na najvišem mestu terasi predsjedništva, gde je drugačije nego na Instagram profilu. Neće tako bitno stvar, valjda na Facebooku da objavljaju, nije lud. Kako očekuješ reakciju mafije sada? Hoće li zaključati svoje Instagram naloge? Hoće li reportovati predsjedniku nalog ili će ga prosto samo blokirati na Instagramu? Pa, zavisi da li su ga uopšte videli. Jer, pazi, to je najveći problem sad tu sa Instagramom. Zamisli, tebi neko objavi rat na Instagramu, a ti se uključuje 6-7 sati kada se story otišu. Da, nisam svestan da je rat bio. Da, da, da. A predsednik, ja mislim da je tu on vrlo ozbiljan. Ti znaš da on radi sve ta istraživanja i on je shvatio da je mafija na Instagramu najaktivnija i da tu treba da im se obrati. A ja sam u suštini dosta razočarana tom najavom. Jer ja ne znam koliko se ti sećaš, nekad je to bre bilo onako moćno. Predsednik dok je još bio premijer, on stane u onu salu sa puno novinara i kaže, ja ću sada da kažem ime koje niko od vas ne sme da izgovori. Svi se bre ćute. Ti pomisliš, ja sam jedan maleni miš. Znaš, to je bilo nekako onako dramatično, ozbiljno. Ovo je sad influencerski. Da, pa u skladu sa vremenom. Pa da bom. Prati što vole mladi. Kao da već i nema dovoljno obaveza, predsjednik Vučić prihvatio se još jedne. On je oficijalni PR informera i kolege Dragana Vučićevića. Lobira kod RTS-a, tvog bivšeg preduzeća, da Dragan tamo dođe i nešto ono sad njegovo. Ali rečenica, šta god vi mislili o sadržaju informera, to je ipak najtiražnija novina i sad mi moramo nešto. Da li bi po toj logici Baka Prase trebalo da gostuje u, recimo, magazinu Oko? Kristijan Golubović, to su hiljade i hiljade pregleda na društvenim mrežama, kao recimo umetnik u kulturnom dnevniku, Maca Diskrecija u TV Lica i Tela. Šta god mi mislili o njima? Ja mislim prvo da to nije njemu novi posao. Ja mislim da je predsjednik PR Dragana Vučićevića još od 2013. Sad slagat ćete 13. 14. 15. kad je prvi put rekao... Ali zanimljivo i ovaj njemu. Da. Pa to nije, to je uzajamni jedan odnos. Dakle, kad je rekao da je on jedan od najboljih srpskih novinara, čestitih, i privatno čestitih, častih ljudi. Tako je, ali je čovek u međuvremenu bio opterećen svojim drugim poslovima i jednostavno taj svoj posao PR-a je zapustio. I sad se malo vratio. Ali ja mislim da on taj posao radi loše. Ako je to onaj RTS sa kojeg sam ja otišla, onda će to ostati onako kako je bilo. Vučićević neće dospeti do RTS-a, ali će i dalje ostati taj fantastični izgovor da predsednik ne utiče na uređivačku politiku. A što se tiče ovih ljudi koje si nabrojao, ja mislim da bi to za RTS stvarno bio preveliki eksperiment, a mi svi dobro znamo da to rukovodstvo ne voli eksperimente, što bi rekli mladi, samo sigurica. Samo sigurica, da. Nije ovo prvi put da predsednik kuka na RTS koji ga Bog zna kako ne voli. U čarovnom svetu tabloida žuti je odavno i Bujke, žuta je i Olja, čak i Obućina bila žuta, ako se ne varam. Pa šta je to, Jelena, tačno žuto na RTS-u, osim možda neke paralele sa žutim svetlom na semaforu? Ni tamo, ni vamo čekamo da prođe. Da, dobra je paralela. Ja mislim da na RTS-u žuto nije ništa odavno. Znači, Bujke je odavno poplaveo i pripadajuća mu je ekipa. A od ovih ostalih ljudi, pa ja ne, ja tu, nažalost, ne vidim ni žuto, ni plavo, ni crveno, ništa. Ne, to je sivo. To je sivo, ali uprkos sjajnim ljudima kojih tamo ima, malobrojni su, ali ih ima. Tako da je to jedno sivilo u kojem nema tu ni malja, ni oštrice, ni mača, ni za, ni protiv, ništa. Pa sve kako si rekao. Tako da, ali ako bi ono... Sad htjela da budem pozitivna, kako je, je li to Žika Peo, život je nekad siv, nekad žut, pa vidjet ćemo kako će to da se zaokrene. Na RTS-u si bila i autor dokumentarnih filmova. Jedan je bio o Berlinskom zidu, drugi je bio o Trećem dobu, o penzionerima. I ono što je najslađe o zaljubljivanju među penzionerima i njihovim tim klubovima druženja. I to sam nekada davno i sam snimao. Slatki su, volim ih. Da, pozdrav bakama i dekama. Međutim, tada si rekla, dokumentarni film je nešto što me ispunjava i nema šanse da se nikad više vratim u informativu. I opala! Jelena, koji bi te dokumentarac sada, odnosno koja bi te tema naterala da se opet iz informative vratiš filmu? Vidi, ja nisam sigurna da sam u pravu bila sada. Zato što ja mislim da je to jedan fantastičan posao, ali bez šale. Znači, imaš puno vremena da o temi razmisliš na različite načine. Kad radiš na RTS-u imaš resurse. Dakle, imaš sve.
to je jedan inspirativan posao. Ja, doduše, mislim da on podrazumeva zrelost, ali podrazumeva i suton, a ja bi nekako u zenitu da plivam i dalje i zato mislim da je dobra informativa. Nema te teme koja bi me odavde sad pomerila ka dokumentarcima i nemoj mi to ni želeti. Dami i gospodo, gledajte njene vesti i slušajte njene uvode. Jelena Bućina.